Dobar vam dan, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije sa Anom u 13. Čuli ste najnovije vesti, 10 stepeni je temperatura u gradu, a što se servisnih informacija tiče, presek u 13 glasi ovako, zbog gradova na elektroenergetskoj mreži do 15 sati bez struje delovi ulica Breze, Knjaževačke, Pančićeve, Matejevačkog puta, ulice Radoja Dakića i Vizantijskog bulevara. Do 14.30 delovi ulica Plitvičke, Hadži Prodanove i Milenka Stojkovića, do 14 deo Vrtišta, Lalinca i Ravne Dubrave, do 15 deo Pukovca, na teritoriji Aleksinca do 14 sati bez struje deo Žitkovca, naselje Potok, Gornje i Donje Suhotno, deo Prćilovice na Suhotničkom putu, zatim deo Aleksinca naselje Zeleni Vir do 14 i deo sela Bradarca prema Mozgovu takođe do 14 sati. Iz Najstu se stiže obaveštenje o kvarovima na vodovodnoj mreži i prekidima vodosnadbevanju. Selo Trupale, ulica Cara Lazara, broj 12, voda na ulici, potrebno raskopavanje. Radovi na vodovodnoj mreži, zbog kojih je obustavljeno vodosnadbevanje u 4 ulice, ulica Jovana Apela, zatim Svetislava Kovačevića, Zorana Gudžića i Ilije Avramovića. Gornje Vrežine, naselje Gradac, voda na ulici, nužan iskop, naselje 9. maj, ulica Topličkog partizanskog odreda, voda sa ulici ulazi u dvorište korisnika, potreban iskop, naselje Nikola Tesla, ulica Avnoja, broj 26, voda na ulici i ulica Vojvode Mišića, nastavak radova na saniranju novonastalog kvara na vodovodnoj mreži AC500. Zbog ovih radova mogući su prekidi u vodosnadbevanju za korisnike na pomenutim lokacijama do 15 sati. Javno-komunalno preduzeće Parking Servis Niš danas radi na zameni neispravnih silica u Trupalu, Donjoj Toponici i na teritoriji opština Pantelej, Palilula i Medijana. Zaštitni saobraćajni stubići postavljaju se na Obilićevom vencu, postavljanje vertikalne saobraćajne signalizacije planirano je na ulici Dimitrija Tucovića, na nekoliko lokacija biće postavljena horizontalna signalizacija, zabrane zaustavljanja i parkiranja. Iz Niškog zavoda za hitnu medicinsku pomoć kažu da je u protekle 24 sata hitna pomoć Niša intervenisala na terenu 91 put, u urgentnoj ambulanti pregledano 72 pacijenta, a ukupan broj poziva na 194 bio je 493, od toga su 402 saveta. Što se simptomatologije tiče, uobičajena je kod odraslih povišen krvni pritisak, gušenje kod onkoloških pacijenata, poremećaj srčanog ritma, kod dece povišena telesna temperatura, respiratorne infekcije, jedna osoba povređena u saobraćajnoj nezgodi, kao što znate, posle ukazane pomoći urgentnog zbrinjavanja na licu mesta, prevezena u urgentni centar radi dalje dijagnostike i lečenja. Što se tiče naše današnje emisije, nove epidemiološke mere juče stupile na snagu. Do kraja sedmice komunalna milicija, barem kada je naš grad u pitanju, deli pisana obaveštenja svim ugostiteljskim objektima, preduzetnicima, trgovinama, tržnim centrima o obavezama preduzetnika i zaposlenih u cilju sprečavanja širenja zaraznih bolesti. Kao što znate, sve se zatvara u 21 sat, osim dežurnih apoteka i benzinskih pumpi. Tim povodom gost naše emisije je gospodin Dejan Nikolić iz Komunalne milicije Niš i pričat ćemo o tome kako je protekla i prva noć kontrole na niškim ulicama, ali i o tome šta zapravo ove epidemiološke mere znače, koja su ovlašćenja Komunalne milicije, kako se svi snalazimo u ovim novim situacijama. Što se tiče nekih dnevnih događaja, Marija Stošić je pratila mere bezbednosti javno-komunalnog preduzeća Tržnica, kako se sprovode, da li se krše, šta rade komunalni redari. Još jedna novina u ovim novim merama je postavljanje komunalnih redara u svim preduzećima i ustanovama koji su negde odgovorna lica za sprovođenje svih komunalnih mera, a danas je održan performans i u gradskoj kući, ali i na trgu Kralja Milana. Danas je svetski dan borbe protiv eksploatacije, seksualne eksploatacije dece maloletnih lica, pa je taj događaj pratio kolega Saša Vesić. Šta se zapravo i na koji način je ovo obeleženo u Nišu, vidjet ćemo kada on uđe u studio.
Za početak gledamo izveštaj iz prekršajnog suda od juče. Naravno, radi se o svim ovim prekršajnim merama koje su do sada donete i ugostiteljskim objektima i drugim ustanovama u Nišu. Ako ih ima, mislim da su u principu samo ugostiteljski objekti bili zahvaćeni ovim prekršajnim merama. Niški prekršajni sud je ranije odbacio prijeve gradskih inspektora koji su tražili kažnjavanje zbog nepoštovanja mera, jer, kako je tada rečeno, oni nisu bili nadležni za to. Sanitarna inspekcija, međutim, jeste i ona je nedavno podnela više prijava. Predsednik Mišel Marković kaže da ovaj sud pokrenuo postupke protiv 12 ugostiteljskih radnji iz Niša zbog kršenja zakona o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti. Očekuje se da postupci budu završeni do kraja meseca. Kako u zahtevima za pokretanje postupaka stoji, nisu poštovane mere zaštite. Znači, radi se o nenošenju zaštitnih maski od strane radnika u tim objektima. Radi se o nedržanju socijalne distance, odnosno one udaljenosti između gostiju, i radi se o tome da je zatečen veći broj lica u tim objektima od dozvoljenog. Ja moram da kažem i to da su kazne za to veoma visoke. Znači, kazna za pravno lice se kreće od 300.000 do 2 miliona dinara, za preduzetnike je to nešto niže, od 50.000 do 500.000 dinara. Novom izmenom zakona za fizička lica kazna je 5.000 dinara, dok je za preduzetnike preko 300.000 dinara. Osim sanitarnih inspektora, u budući će propisane mere zaštite od koronavirusa moći da kontrolišu komunalni milicajci i da pišu prekršajne naloge. Po ovim novim izmenama prekršajne naloge izdaje komunalna milicija, znači prekršajne naloge mogu da izdaju i inspekcije. Znači, izda se prekršajni nalog, da se tom licu na koje se prekršajni nalog odnosi. On ima rok od 8 dana da plati pola te kazne koje je izrečena prekršajni nalog. Ili može da preda prekršajni nalog ovom sudu i da traži sudsko odlučivanje. Onda sud poziva okrivljenog, sprovodi dokazni postupak i donosi presudu, odnosno odluku, kao i u svim drugim postupcima. Marković kaže da očekuje pojačanu kontrolu od večeras zbog primene novih mera Vlade Republike Srbije. Kao što sam najavila, danas sa nama Dejan Nikolić iz Komunalne milicije Niša. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Evo, od juče su dakle stupile na snagu nove epidemiološke mere. Pretpostavljam da je Komunalna milicija Niša i sinoć, kao i u ostalom svake večeri, ali s obzirom da je prvi dan primene novih epidemioloških mera juče stupio na snagu, da ste i sinoć bili u kontroli. Kakva je situacija sa terena? Tako je, u pravu ste. Sinoć je počelo primenjivanje mera. Komunalna milicija sinoć nije imala mnogo posla, znači maltene uopšte nije imala posla, ulice su bile poluprazne, svi objekti koje ste naveli u vašoj najavi su bili zatvoreni, što je verovatno rezultat naših obaveštenja koje smo proteklih dana dostavljali pravnim licima, preduzetnicima, ugostiteljskim objektima, velikim tržnim centrima, o načinu sprovođenja ovih mera i o kaznenim odredbama, gde smo mi to uručivali i evidentirali. Što još ostaje, još dan, dva, pa od ponedeljka ćemo krenuti, od petka ćemo 20. krenuti u ozbiljno sankcionisanje ko bude prekršio te mere. Za sada, sinoć je baš bilo sve mirno, nijedan objekat nije bio otvoren, samo oni koji su zakonom i uredbom dozvoljeni. Ovo se odnosi i na trafike, njih nismo pomenuli? Naravno, odnosi se i na trafike. Što se tiče dostave hrane, mora da napomenem, šalterska prodaja hrane je zabranjena. Znači, samo dostava na kućnu adresu. Naručivanje i dostava na kućnu adresu, to je nešto što je bilo polemike. Tu je, znači, jasno, dostava hrane samo putem dostave i naručivanja telefonom, ne tipa šalterskog, naručim i sačekam
to ne. Pretpostavljam da je grad sinoć delovao poprilično sablasno. Jeste, jeste. Ja šta da vam kažem, mi unazad nekoliko meseci to radimo, znači ima slučaja kada nije bio sablasan, a trebao je da bude sablasan. Mi smo to sankcionisali u proteklom periodu, uglavnom su to bili ugostiteljski objekti, ali kako se približavale ove mere i najave, sve je toga bilo manje i manje. Pretpostavljam da u narednim danima ćete, tačnije, dakle sada, evo još jednom da ponovimo, sada su na snazi mere upozorenja, dakle i obaveštavanja i vlasnika lokala i ugostiteljskih objekata i prodajnih mesta. Kada se krenu sankcionisanje, to je druga priča, ali pretpostavljam da ćete kontrolisati ne samo radno vreme, već i kontrolisati sprovođenje mera, jer ovim novim uredbama su određene i određeni komunalni redari koje do sada nismo imali. Tako je. Sad je tu definisano baš tačno. Svako pravno lice i preduzetnik je dužan da ima korona redara ili COVID redara, pa na kraju krajeva vi kažete komunalnog redara, koje je zaduženo da unutar objekata sprovodi mere zaštite od zaraznih bolesti. Znači, nošenje maske i dezinfekcija, sve ono što je potrebno, što je propisano, o kome su oni obavešteni. Isto to lice je odgovorno za sprovođenje tim merama. Pa onda kaznene odredbe nisu male. Ja ću sada da ih napomenem, za pravno lice, ako ne sprovodi mere i ne odredi COVID redara, kazna je 300.000. Za preduzetnika kazna je 150.000. Za odgovorno lice u pravnom licu je 50.000, a samo kazna za korona redara koji ne sprovodi kako treba mere zaštite je 30.000 dinara. Mislim da su to baš velike kazne, ali pošto je situacija takva kakva jeste, to i treba tako da bude, verovatno će to doprineti da se mere sprovode što bolje. Prvo, dosta su se ljudi zbunjivali oko one uredbe da stoji zabrana okupljanja više od 5 lica na jednom mestu. Međutim, to će biti do zabune došlo zato što malo nismo iščitali zakon, ali vi jeste. Jeste, nije čitan zakon, u medijima se možda nije dovoljno objasnilo. Znači, u gradovima u kojima je proglašena vanredna situacija, zabranjeno je okupljanje na otvorenom i zatvorenom prostoru više od 5 ljudi. Zabranjeno je na igralištima više od 5 ljudi. Ukidaju se bazeni, saune, restriktnije se sprovode mere i dezinfekcije u kozmetičkim salonima, u frizerskim salonima. Automatski, kada se proglasi vanredna situacija, radno vreme je tačno ograničeno kao sada uredbom do 21. Tako da taj član se odnosio i to petoro na otvorenom i zatvorenom samo kada se proglasi vanredna situacija. Evo, danas je u Preševu proglašena vanredna situacija. Znači, tamo je već od danas zabranjeno okupljanje više od 5 ljudi. Ali, da još jednom ponovimo, s obzirom da u našem gradu nije proglašena vanredna situacija, ova zabrana okupljanja za više od 5 lica ne važi kod nas. Kod nas još uvek na snazi koliki broj lica? 30, ali naravno, mi pričamo o onome da to sve treba da zadovolji one mere koje su propisane. Znači, unutar lokala treba da bude na 4 metra kvadratnog jedan gost, treba da se ispoštuju sve mere, rastojanje, međusobna distanca da bude 2 metra, da osoblje nosi maske, da postoje dezinfekciona sredstva, da postoje dezobarijere. Kad se to sve ispoštuje, onda bi to trebalo da bude u redu. S obzirom na to da je ovo novina i za vas kao službu i za pripadnike vaše službe, organizovana je online obuka za pripadnike komunalne milicije kojom je zapravo obuhvaćeno to šta su vaše nadležnosti i kako se ponašati u određenim situacijama. Tako je. Online obuka je sad u toku i završit će se 20. novembra. Jer nama ovim zakonom je poverene su poslovi koje imaju i sanitarni inspektori. Ja bih da napomenem, jedan od tih poslova je da izdamo prekršajni nalog, drugi je da podnesemo krivičnu prijavu gde se krši ili pokrenemo prekršajni postupak, treće je da
obavestimo organ koji bi sankcionisao te mere koje se krše i imamo u hitnosti situacije, ako izađemo na teren i uočimo da se krše mere u velikom obimu, imamo usmeno naređenje, naredbu da isprznimo lokal, tačnije objekat u kome se krše te mere i druga je da isti objekat zatvorimo, to je zabranimo delatnost do 72 sata. Eto, prema vašoj proceni, s obzirom da ste na terenu sve ovo vreme, naravno, mere se menjaju, neko ko je u direktnom kontaktu sa ljudima, to je vaša služba, prema vašoj proceni, da li se Nišlije pridržavaju mera, ili spadamo u red disciplinovanijih gradova ili kako biste to ocenili? Pretpostavljam da ste u kontaktu sa kolegama iz drugih gradova. Naravno, ja sad, što tiče toga, pridržavamo se mera. Proteklih nekoliko meseci bilo je nekoliko ugostiteljskih objekata koji su kršili mere, većina se pridržavala, samim tim kazne ni tada nisu bile male, 150.000 je bilo za pravno lice, 75.000 za prekoračenje za preduzetnika, što u svakom slučaju nije mala suma, tako da smo mi nekako navikli naše ugostitelje, naše sugrađane i ostalo našim prisustvom i oni su se po mom utisku ponašali dosta korektno. E sad, po svom osnivanju komunalna milicija je bila zamišljena kao jedna sasvim drugačija služba, da upravo radi ono što je samo ime kaže, da vodi računa o komunalnom redu u gradu. Naravno, vanredne okolnosti su zahtevale, eto, negde i prosto preimenovanje dužnosti, ali sada u ovom trenutku i onda vas je bilo malo za te neke redovne stvari. Pretpostavljam da se tu nije nešto mnogo promenila situacija s obzirom na zabranu zapošljavanja u javnom sektoru, da i sada nemate dovoljan broj ljudi za ovoliko obaveza koliko imate i za ovoliko zaduženja koja su vam data. Tako je. Komunalna milicija radi u 3 smene, 24 sata. Nemamo dovoljan broj ljudi, ali uspevamo da postignemo sve. Evo, ovim zakonom su i komunalni inspektori uvršteni u ovoj priči. Radimo, znači, ovo što nam je povereno, radimo kućni red noću u stambenim zgradama, radimo komunalne prekršaje. Da li može da se stigne sad sve to? I dakle, ono što su vam bile redovne dužnosti i što vam još uvek jesu redovne dužnosti uz ove vanredne koje polako postaju redovne, čini mi se. Dosta teško. Dosta teško, nekada pravimo prioritete, ali takav je posao. Znači, nema prijave na koju nismo izašli, koju nismo rešili, ali u datom trenutku se prave prioriteti. Da još jednom ponovimo, s obzirom da smo eto mi i prošli put kada je vaš kolega gostovao ovde, govorili upravo o tim prijavama kršenja kućnog reda, to je sada nekako u ovom periodu postalo i trend, mislim, prosto mi smo narod vrlo dovitljivi, pa kad nam se zabrani nešto, mi nađemo način da to malo zaobiđemo i ako ugostiteljski objekti rade do određenog vremena, nakon toga kreće okupljanje po stanovima. Da li su to stanovi na izdavanje, takozvani stan na dan, ili su to svejedno uzeti stanovi u zakup na duži period, ili su to privatni stanovi, obično tamo gde roditelji nisu kući u to vreme, da li je vikend. Kako postupa komunalna milicija u tom slučaju? Dakle, po prijavi nečijoj, zbog remećenja kućnog reda, vi dođete i izađete na teren, praktično. Tako je, znači komunalna milicija sada radi kućni red i već nekoliko godina radi kućni red posle 22 noću u stambenim objektima ili tačnije u objektima kolektivnog stanovanja za kršenje kućnog reda, tačnije buke iznad sobne jačine. I evo, uvođenjem ove mere mi smo svesni da će veći broj biti kršenja kućnog reda. Mora da kažem da u proseku u toku noći imamo prosečno 7-8 prijava, kad je petak na subotu, subotu na nedelju, 11-12 prijava, što je baš dosta. Naravno, ima neke neosnovane, neke osnovane, ali veoma veliki broj kršenja kućnog reda u objektima koje zovu stan na dan. Mladi ljudi to i znaju, vlasnici ne znaju, dođe komunalna milicija, naravno mi prvi put opomenemo, nije samo kažnjavati, ali to je do nekih 12 pola 1,
oni uđu u našu evidenciju, sledeći put ako se to desi, napiše se, izda se prekršeni nalog. Kome se izdaje u takvom slučaju prekršajni nalog? Vlasniku stana ili... Ko je iznajmio stan i ko je organizator, izda se prekršajni nalog u iznosu od 10.000 dinara, gde oni imaju rok 8 dana da pola od toga plate, ako ne, onda poslije ide cela suma. Što nije malo u svakom slučaju. Naravno, što se dešava kada su u pitanju maloletna lica, s obzirom da znamo da i takvih slučajeva ima? Tako je, ima toga, onda mi primenjujemo neku, što se kaže, blažu varijantu, pošto komunalna milicija je u službi građana, onda nekom prilagodljivom pričom objasnimo, oni prekinu ili napuste stan. Cilj svega toga je da više nema kršenja kućnog reda. To uspevamo, znači godine su iza nama rada, noćnog rada, tako da znamo kako postupati. Bro, sad koliko bi recimo, zato se mi bavimo procenama ili možda željama, koliko bi dovoljan broj komunalnih milicajaca bio za grad ove veličine? Za ovaj obim posla od 80 do 100 komunalnih milicajaca. A vas je? 40. Eto sad, prostom matematikom duplira se posao, a isti broj ljudi i treba da se stigne svuda i na svako mesto. Tako je, ni u Beograd nije u boljem položaju. U Beograd ima 350 komunalnih milicionera, a potrebno je 1000. Tako da to nekako ide srazmjerno. Mi se nadamo da će u skorije vreme da budu primljene nove kolege i da onda to malo olakšamo. Prvo svima nama, a onda i da možemo da stignemo na svim problemima koje se dešavaju u gradu da rešimo. Kako oni stižu? Kako ove te kolege iz drugih gradova, pretpostavljam da razmenjujete iskustva, da je negde vrlo važno to iskustvo sa terena, pa je prosto razmena iskustava koja je u svakom poslu veoma bitna? Dobro, generalno je to svuda isto. Radimo, dajemo asistenciju, mi daju i oni. Mi pišemo prekršajne naloge, oni pišu prekršajne naloge, ali mora da kažem, gledajući statistiku u odnosu na procenat i veličinu grada, komunalna milicija Niša dosta ima rezultat što se tiče prekršajnih naloga, sankcionisanje, rešenih problema, broja prijava i ostalo. Ja lično sam zadovoljan i ponosan u odnosu kad gledam u odnosu na druge gradove, komunalna milicija grada Niša je baš u samom vrhu. Dobro, da ponovim onda još jednom, dakle, što se ovih novih mera tiče, do kraja ove sedmice, zapravo do petka, na snazi je samo upozoravanje i obaveštavanje, upoznavanje sa novim merama za slučaj da ih neko ne zna u potpunosti. Od subote, je li tako, ako sam vas dobro razumela? Petak noć, zapravo to, posle 21.00. Kontrola, kao i običajno što idemo, skoro smo radili kontrolu posle 23.00, pre mesec dana, posle 01, znači radimo mesecima to unazad, samo što su naša povereni poslovi sada i ovlašćenja malo veća i onda je tu i ozbiljnije sankcionisanje. Hvala vam puno što ste bili gost televizije Bela Mi. Hvala vam što ste nas pozvali. U kontaktu smo naravno, pa ćemo napraviti presek možda i sledeće nedelje da vidimo da li se neke stvari promenile. Da grad bude mirniji i zdraviji. Hvala još jednom. Bio je Dejan Nikolić s komunalne milicije Niša. Kakva je situacija kada je klinički centar u pitanju do juče u nekih 16 sati? Gledamo u narednim minutima. Naravno, novi presek očekuje se danas posle 16. U COVID objektima kliničkog centra Niš hospitalizovana su ukupno 223 pacijenta, a kod 151 je potvrđeno prisustvo virusa COVID-19. Među hospitalizovanim pacijentima nema zaražene dece. Od ukupnog broja hospitalizovanih potvrđenih pacijenata, 13 je priključeno na aparate za veštačku ventilaciju i nalaze se u teškom opštem stanju. Svi pacijenti su pod 24-časovnim nadzorom i detaljnim monitoringom životnih funkcija od strane lekara i medicinskog osoblja Niškog kliničkog centra. Njihov klinički status se procenjuje iz minuta u minut, a terapijske mere preduzimaju u odnosu na terapijski odgovor, kažu nadležni u ovoj zdravstvenoj ustanovi.
Nažalost, uprkos svim naporima lekara, 8 pacijenata sa potvrđenim virusom je preminulo. U zdravstvenom centru Leskovac u COVID bolnici trenutno su hospitalizovana 52 pacijenta. Kod 32 je potvrđeno prisustvo virusa. U tri COVID bolnice u zdravstvenom centru Vranje ukupno je hospitalizovano 66 pacijenata, a kod 57 je potvrđeno prisustvo virusa. Među hospitalizovanim pacijentima nema dece zaražene virusom COVID-19. Nažalost, uprko svim naporima lekara zdravstvenog centra Vranje, dva pacijenta sa potvrđenim virusom COVID-19 su preminula. Da, to je izveštaj iz kliničkog centra jučerašnji, kažem. A kakva je situacija u COVID ambulantama u Nišu? Gledamo u narednim minutima. Još jednom podsjećamo, u COVID sistemu su dve zdravstvene stanice, Čair i Duvanište. Koliki je broj pregleda na dnevnom nivou i kako ide ta statistika? Gledamo, opet kažemo, u narednim minutima. Od pregledanih 1200 pacijenata tokom jučerašnjeg dana u COVID ambulantama u Nišu, kod 130 je potvrđen koronavirus. To je najveći broj od početka epidemije, kaže pomoćnik direktora Doma zdravlja Niš, dr. Radovan Mihajlović. 29 pacijenata je upućeno na infektivnu kliniku. Juče smo uradili 239 antigenskih testova, od toga je 77 bilo pozitivno na COVID. I urađeno je 148 PCR testova. Rezultati tih testova biće danas poznati. Međutim, prema analogiji iz prethodnih dana, kada je uvek više od jedne trećine uzetih briseva na PCR bilo pozitivno, za očekivati da će najmanje 50 od njih biti pozitivno, tako da možemo reći da je u Domu zdravlja u COVID ambulantama juče registrano oko 130 novoobolelih pacijenata od COVID-a. Pre testiranja na koronavirus rade se laboratorijski nalazi koji prema rečima lekara mogu biti vrlo karakteristični za koronavirus. Zatim se rade serološki testovi. Juče smo uradili 11 seroloških i samo jedan je bio pozitivan. Svi što su manje pouzdani jer se nešto kasnije praktično javljaju antitela u krvi. I zato praktično od 5. novembra kad smo počeli da radimo antigenske testove, praktično najveći broj radimo antigenskih testova, kažem juče urađeno 239. I kad je antigenski test pozitivan, to definitivno potvrđuje prisustvo antigena na virus COVID-19 u krvi i to definitivno znači da je pacijent pozitivan na COVID infekciju. Najveći broj pacijenata je sa lakšom kliničkom slikom, dok 10% njih zahteva bolničko lečenje, dodaje dr. Mihajlović. U dve COVID ambulante u Nišu testiraju se svi pacijenti kojim se obrate bez obzira na mesto stanovanja. I dalje govorimo o novim merama, i novim, i starim, i epidemiološkim, i merama prevencije. Koleginica Marija Stošić danas pratila situaciju u objektima javno-komunalnog preduzeća Tržnica. Marija, dobar dan. Dobar dan. Je li Tržnica nešto menja u svom načinu rada? Kakva je situacija? Što se tiče samog rada, i dalje su sve pijace kada su bile otvorene početkom maja u funkciji, znači nijedna pijaca nije zatvorena, ali što se tiče samih mera i u okviru samih pijaca morat će da postoje komunalni redari o kojima smo juče pričali što se tiče ugostiteljskih objekata. Ti komunalni redari bit će zaposleni, to su već zaposleni ljudi u samoj tržnici, tako koji već su i ranije kada nije bila epidemija koronavirusa bavili se time da kontrolišu rad same tržnice, samih pijaca. Naime, sada će se baviti time da li se poštuju mere, da li se na jedan ulaz izlazi, da li postoji jedan ulaz, jedan izlaz, da li ljudi nose zaštitne maske ili ne, da li zakupci nose maske, ili to je ono što je prvenstveno neophodno i da se te mere sve ispoštuju. Što se tiče samih mera, mere, kako nam je rekao rukovodilac sektora pijačne prode, Siniša Marijanović, uglavnom se te mere poštuju. Međutim, postoji i dalje oni, pošto pijace znamo da su više na otvorenom nego zatvorenom,
postoje oni koji ne poštuju donekle te mere. Dobro, da najbolje da čujemo mi od njega. Dakle, upravnik, kako reče, pijačne prodaje, u jednom komunalnom preduzeću Tržnica. Evo, da čujemo šta je on rekao. Pa mi od početka epidemije poštujemo sve ono što naloži gradski krizni štab. Znači, na svakom ulazu imamo postavljenu dezobarijeru, na svakom ulazu postoji montirano sredstvo za dezinfekciju ruku. Naši zaposleni su u obavezi da nose zaštitne maske. Obaveštavamo zakupce. Zadnja mera je bila uvođenje takozvanih kovih redara i to smo ispoštovali. Svakodnevno je na svakoj pijaci određeno po jedno lice čija je dužnost da obilazi zakupce i korisnike, naše posredne korisnike, odnosno kupce, da ih obaveštava o obavezi nošenja zaštitne maske. Međutim, pošto su pijace na otvorenom, velika većina, ogromna većina poštuju te mere, ali ima i neodgovornih pojedinaca koji, kao i u celoj zemlji, ne poštuju naredbe, koje u stvari nisu ni obavezne za sada na otvorenom. Te barijere smo uklonili po završetku, odnosno po splašnjavanju prvog talasa. Nismo ih za sada vraćali zato što nije preporuka, jer sporadično je bilo po pijacama, upravljali smo se kako se ponašaju druge gradske pijace, tako da recimo u tom periodu mi i Beograd smo imali barijere, Novi Sad, Kragujevac nisu imali te barijere, za sada ih nemamo. Ukoliko se naloži da moramo, da mi smo spremni da to postavimo, pošto prvi put nam je bilo teže da pripremimo šipkice, da pripremimo folije, sada je to, ukoliko se naloži, spremni smo i na tu meru. Da, ove barijere o kojima govori gospodin su zapravo one plastične kao barijere. Tako, one su folije što su bile. Folije između svakih tezgi koje su bile. Spremni su, kako čujemo, ukoliko se donese takve mere, da to ponovo postave. Tako, one su uklonjene kada je bilo pre meseci, ako se ne varam, su sklonjene, mada su ostale na nekim tezgama, to mogu da vide naši sugrađani na Zelenoj pijaci, na pijaci Boško Buha i na ostalim pijacama, ostale su ponegde, ali to nije trenutno obaveza. Uglavnom se poštuju mere, prodavci dodaju robu kupcima, nose se maske, ali eto, kažem, opet taj problem je što su pijace manje više na otvorenom, pa ima dosta i onih koji ne nose, ali nema većih gužvi, to je ono što je bitno, tako da za sada sve funkcioniše dobro. Što se tiče samih zakupaca, oni su imali problem, to znamo da nisu radili kada je najviše trebalo da rade, to je kraj marta, početak maja meseca. Što se tiče oni koji su platili zakupninu za godinu dana, njima je umanjeno za taj jedan mesec, znači ili im je prebačeno za narednu godinu, ko bude naravno želeo da produži za sledeću. Tako da su im date neke druge pogodnosti što se tiče na mesečnom nivou, na polumesečnom, tako da su našli rešenje i Tržnica, a i zakupci da im se umanji taj gubitak kada je najviše trebalo da rade, ali znamo da se sada bliže zimski meseci, pa je sve manje onih koji su na samoj pijaci. Dobro, kad si već bila tamo, ne mogu da te ne pitam, jesi videla kakve su cene? Ne, nisam prošla, nažalost nisam prošla kroz onaj deo zelene pijace, ali mogla sam primetim da ima ljudi da kupuju. Uglavnom se najviše sada kupuje, vidim da nose ovo voće, povrće, što tiče voća najviše ima mandarina, banana, to je ono što najviše sada ljudi kupuju, kupus, cvetla i tako da ima ljudi na pijaci. Da, zanimljivo bi bilo da napravimo, i to ćemo se dogovoriti kao redakcija, svi ovde, da napravimo neku anketu po apotekama u Nišu, koji se vitamini najviše kupuju, ko što može da traži, s obzirom da je u jednom trenutku, naravno ovih dana se ne ovih dana, ovih meseci se mnogo priča o vitaminu D i kroz razno razne... Cink, selen. Tako je, ali kroz razno razne forme, da li u kapima, u tabletama, pa je mogao čuveni Vigantol koji smo još ranije uzimali, mogao se nađe po nekoj smešnoj ceni od 200 dinara, to je vitamin D u kapima, ako ne znate. Pa ga više odjednom nije bilo, pa se počela da širi teorija zavere, da li su to oni namjerno sklonili, jer je samo 200 dinara. Da, inače su vitamin D, inače je skup u kapsulama, pošto kupujem, pa znam, inače nisu ipak ti vitamini jeftni, ne samo vitamin D, i magnezijum, i cink, i selen, kompleks vitamina B, sve što se uzima, tako da za to treba odvojiti sredstva
iz budžeta, da, znamo već kakva nam je situacija što se tiče financije. Možda ipak kada govorimo o vitaminskoj terapiji, možda ipak bolja pijaca. Pa jeste, bolje da se uzima nešto prirodno. Dobro, što se tiče mera na pijacama, čisto zbog naših sugrađana, koji su možda uplašeni, pa ne mogu se pitaju da li da idu ili ne idu. Pijacu, znači bilo koja pijaca u gradu kojem je, naravno, ko gde živi u gradu, Nišu sve pijace rade, mogu slobodno da odlaze na pijacu, da kupuju proizvode, naravno domaće, da iskoriste da, eto, te vitamine što su nam potrebni. Naravno, ipak zaštitna maska, znamo, ipak pijace jeste na polu otvorenom, ali neka bude da je obaveza da se nosi i tu zaštitna maska. Ipak je to kratak vremenski period, nije nešto dugo. Što se tiče samih pijaca, ono što je bitno da znaju oni koji su zakupci TSG, o tome smo pričali ranije, da je, koji su koristili parkiralište iza same tvrđe, znamo popularno Rovče, tako je, da je ono sad ušlo u sistem naplate parkiranja. Tu su uglavnom zakupci ostavljali svoja vozila i tokom čitavog dana je to vozilo stajalo tu. Međutim, sada to više ne mogu od ponedeljka, mogu 3 sata u trajanju od 180 minuta ili da kupe dnevnu kartu koja je 900 dinara, tako da, eto, dobra te pažnja, pošto mnogi ljudi još uvek nisu čuli i ne znaju, ako smo mi o tome pričali, da znaju da, eto, da im je ograničeno tu parkiranje ili, eto, da kupe tu dnevnu kartu, mogu SMS porukom ili na kiosku, i da znaju da što se tiče pijace Boško Buha, tu postoje ona ekstra zona, govorili smo o tome, onih 18 parking mesta, da samo jedan sat može da se parkira vozilo, da li je to neko ko je došao na pijacu da kupi proizvod ili je neko kome je potrebno da istovari robu, može da kupi tu kartu za jedan sat, eto, kako bi se te gužve izbjegle. Isto je sistem SMS-a. Tako, SMS, znači jedan sat, upravo zbog toga nema produžetaka, baš zbog toga da ne bi neko stavio ili kamion, ili kombi, ili neki auto 3 sata, na primjer, da stoji, a to mesto je potrebno nekom ko će doći na pijacu da obavi samo kupovinu. Hvala ti, Marija. Detaljnije gledajte o slikama dana, a gradonačelnica obišla naselje Šljaka juče, čini mi se. Tako je. Smo juče pričali o tome. Meštani ovog dela Niša su je pozvali da ukažu na mnogobrojne probleme koji su više decenijski, i mi smo i juče malo pričali o tome, ali evo, ovako da sumiramo, kako će se kojim redom i dinamikom rešavati problemi u ovom niškom naselju. Svi započeti komunalni radovi u niškom naselju Šljaka biće nastavljeni početkom naredne godine, odnosno početkom građevinske sezone. Ovo obećanje dobili su meštani ovog naselja posle posete gradonačelnice Niša Dragane Sotirovski. Sami građani inicirali su posetu jer su želeli da na licu mesta gradonačelnici predoče sve svoje probleme. Nije moja urađena ulica, nedostaje priključak na vodovodnu mrežu. Pored moje ulice postoji još par ulica isto koja treba da se završi sa novim priključima, kao što postoji jedna ulica, eventualno dve, da se nastavi sa proširenjem, sa onom rekonstrukcijom stare vodovodne mreže. I ostalo imamo kanalizaciju, problem kanalizacije. To su naši najveći problemi. Najbolje je kada vas meštani kao gradonačelnika pozovu, pa konkretno na terenu vidite šta jesu problemi i zapravo čujete iz prve ruke sa čim se oni svih prethodnih meseci, pa verovatno i godina, susreću. Ovo su stvari koje su započete, a zapravo nisu završene. Prioritet je završiti sve započete radove. Zaista staviti u funkciju rekonstruisanu vodovodnu mrežu, zaista omogućiti građanima da izvrše priključke na vodovodnu mrežu, imajući u vidu da su to radovi koji svakako prethode završnici, a to je rekonstrukcija saobraćajnica. Ono što jeste suština da ćemo mi deo finansijske priče i konstrukcije zatvoriti ove godine, verovatno, a radove započeti na proleće jer je već istek građevinske sezone. Ono što je najbitnije, to je, kažem, da bez obzira na to koliko će to trajati, a gledat ćemo da u što kraćem roku završimo, jer to su samo, kažem, nezavršeni radovi, da ovi ljudi budu pre svega zadovoljni. Kada ljudi budu zadovoljni, onda će biti i manje poziva i manje problema. U naselju Šljaka živi oko 2000 ljudi kojima će postavljanje vodovodne mreže i asfaltiranje ulica unaprediti uslove stanovanja od proleća 2021. godine.
Rekli smo u najavi da se danas obeležava Evropski dan borbe protiv seksualne eksploatacije dece i maloletnih lica. Kolega Saša Vesić je pratio obeležavanje ovog dana u Nišu, jedan performans i u gradskoj kući. Jeste, u gradskoj kući smo dobili izjave od svih učesnika ovog projekta zapravo, jer ovo se prvi put obeležava ove godine u Srbiji, u Nišu. I zatim je kasnije na Trgu Kralja Milana bio organizovan performans, gde je to tako, uz zvuke bubnjeva, neke... Da, evo vidimo. Da, evo vidimo. Na koji način je skrenuta pažnja zapravo na ovaj problem? Skrenuta pažnja na ovu jako ozbiljnu i veliku temu, a tema je seksualno zlostavljanje nad decom. Dobro, da čujemo mi prvo i izjave koje su u gradskoj kući dali zamenica gradonačelnice. Zamenica gradonačelnice, gospođa Dušica Davidović, zatim gospođa Sonja Šćekić, direktorka Sigurne kuće i doktorka iz Doma zdravlja. Čujemo izjave. Danas obeležavamo 18. novembar kao dan, Evropski dan sprečavanja najtežih oblika nasilja nad decom, seksualno zlostavljanje dece, a pod seksualnim zlostavljanjem dece se podrazumeva incest, pedofilija, pornografija, trgovina decom, namamljivanje dece putem interneta, seksualna eksploatacija i tako dalje. Ono što je jako značajno za naš grad je da napomenem da je grad Niš prvi grad u Srbiji koji je usvojio dokument 1 od 5, dokument koji je Savet Evrope usvojio 2012. godine. Meni je bila zaista velika čast i zadovoljstvo da sam bila na nivou Evropske unije izvestilac o ovom dokumentu. Preporuka samog dokumenta je govorila o tome da lokalne samouprave, gradovi i opštine u svim državama Evrope usvajaju ovaj dokument na svojim sednicama Skupštine grada, da izrade lokalne planove akcije i da zatim krenu implementaciju samog dokumenta. Svako dete ima pravo na zaštitu od nasilja bez obzira na to da li se to nasilje dešava u porodici, da li se to nasilje dešava u okruženju ili se možda dešava u školi. Jedno od najtežih i najtraumatičnijih iskustva nasilja je u stvari seksualno nasilje i istraživanja i kod nas, ali i na evropskom nivou pokazuju da je u 90% slučajeva izvršioc jednog takvog nasilja osoba koja je detetu poznata. U samo 10% slučajeva to je neka nepoznata osoba. Upravo iz tog razloga što je reč o nekoj bliskoj osobi, što je reč o osobi sa kojom je dete u stalnom kontaktu, dete iz straha ćuti, dete je stalno pod traumom i veliki broj dece, a mi tačno ne znamo koliki je to broj dece, ćuti i takva nasilja često ne bivaju uopšte i otkrivena. Mi kao izabrani lekari u svojoj svakodnevnoj praksi srećemo se sa problemima dece, odnosno imamo ulogu da prepoznamo zlostavljanje i zanemarivanje koji su najčešći oblici zlostavljanja koje se mogu sresti kod izabranih lekara. Zanemarivanje dece možemo pre svega prepoznati u tome što se roditelji ne dovode decu na sistematske preglede ili na neke redovne preglede kod svojih izabranih lekara. Takođe možemo da primetimo da su deca ili neuhranjena ili se nepravilno hrane. Da, eto, čuli smo, vrlo teška tema, ali tema koja neće biti lakša ako se pravimo da ne postoji. Da, i ovi podaci koje smo čuli od gospođe Šćekić su stvarno uznemiravajući, da čak u 90% slučajeva nasilje, pa čak i ovo seksualno, nad decom vrše njihovi najbliži. Ili članovi najuže porodice, ili šire porodice, komši, uglavnom, deci, da, na taj strašan način prilaze ljudi u koje deci imaju poverenja i verovatno je to razlog da deca o takvim stvarima ćute, da se deca povlače u sebe, da ulaze zapravo u taj svet tame iz koga teško mogu da izađu, jer upravo verovatno je u tim nekim mladim godinama, u tom uzrastu, njima neshvatljivo da i pored toga što trpe i što doživljavaju, prestanu da veruju tim ljudima. Tako je. Nekako nas je
ova korona i sve ovo što se dešava ove godine nekako nas je skrenula sa mnogih stvari, odnosno skrenula nam pažnju sa mnogih stvari. Nekako se svi bavimo statistikom, bavimo se brojem pozitivnih kod nas u svetu, brojkama, zanemarujući sve ono što se dešava, a to nije prestalo, nažalost nije prestalo da postoji. I negde su možda upravo i ovakve priče i obeležavanja ovakvih dana dobre da bi se skrenula pažnja, da bi to neko prepoznao, da bi to neko prijavio, da bi se tome stalo na kraj. Upravo se teško prijavljuje. A mnogo se teško prijavljuje, da. Jedini koji mogu da prijave su deca, to smo već apsolvirali, da deca uglavnom o tome ćute, i lekari koji pregledaju tu decu. Znači, oni mogu da vide te tragove nasilja i te uopšte manifestacije na telu, mada i u tim slučajevima mislim da su uglavnom vezane ruke svima, osim što, evo, doktorka Lucija je rekla da oni kada vide to, oni odmah pozovu nadležne službe da se reaguje, jer upravo od dece u mnogo slučajeva ne može da se čuje šta se zapravo desilo. Jasno, zato i u jednom periodu, sada opet kažem, zbog drugačijeg sistema školovanja, upravo zbog ovog virusa, nekako institucija školskog psihologa i pedagoga je, čini mi se, opet stavljena u funkciju nekih problema vezanih za virus, jer smo nekako svi... Ili za ocene, nekako svi znamo da dete ako ima u nekom dužem periodu loše ocene, uglavnom se zbog toga ide kod psihologa, ali mislim da je to polje delovanja psihologa po školama mnogo veće i verovatno će i biti. I verovatno će i biti. Dobro, opet najvažnija stvar je da se o ovome ne ćuti, da se negde što se više, kao u ostalom što je bilo, koliko god je teška tema, ali kao što je stvari sa porodičnim nasiljem, dakle, što se više pričalo u javnosti, što se veći broj... Tako se i pokreću zapravo. Da, tako se prosto ohrabruju ljudi, žene, bliski, prijatelji, ljudi njima bliski da to prijave, da ukažu na to, tako da verujem da i što se više bude pričalo o ovoj temi, pa barem neko da se ohrabri da to prijavi, to je opet korak napred i veliki pomak u odnosu na trenutno. Jeste, nama su stalno puna usta te demokratije, a zapravo u najvećem broju slučajeva mislim da sami sankcionišemo demokratiju time što ne pričamo o nekim stvarima. Što ćutimo i gledamo svoje posla. A demokratija upravo to podrazumeva. Ali prosto je neverovatno. Mi smo kao narod, ja ne znam da li je to tako i u drugim, znam kako je kod nas. Mi ćutimo i gledamo svoje posla samo kad su ozbiljne stvari u pitanju. Ovako ozbiljne stvari u pitanju. Inače, uglavnom gledamo tuđe posla. I uglavnom nema... Ali reakcija izostaje u ovakvim slučajevima. I uopšte kada smo svedoci nekog nasilja na ulici, pa svi smo to videli da će se najveći broj ljudi povući, posmatrati to sa strane i čekati čak da onaj poziv policiji ili hitnoj pomoći obavi neko drugi. Tako je, tako je. Da se ja ne mešam. Oko toga treba da se zamislimo, znači što uvek čekamo da neko drugi, prosto mislimo nećemo mi da se mešamo, ali to je mnogo pogrešno. A pogotovo kada su ovakve stvari, doduše jeste i nezahvalno tu bilo šta... Jeste, ovo je jako osetljiva tema, ako se primeti kako... Mislim, ovo je stvarno osetljiva tema, jer znamo šta može da bude kasnije i sa decom i sa tim njihovim matičnim porodicama, znači ovo stvarno bi moglo da povuče mnogo toga, tako da verovatno ljudi zbog toga... Da, ali dalje ostajemo pobornici toga da što se više pričalo, bude pričalo o tome u javnosti, to će negde biti posle i lakše i jednostavnije da se to prihvati kao nešto što se dešava i drugima i uvek je, kako god da je žrtva nasilja, uvek misli da se to dešava samo njemu i da ga niko neće razumeti i da će ga osuditi, njega, žrtvu osuditi. A u ovim slučajevima, i opet kažem, što više budemo govorili o tome, negde prosto bit ćemo otvoreniji da takve stvari možda i prijavimo i da se žrtva, kogod ona bila, ohrabri da kaže nekome šta mu se dešava i da s ovakvim stvarima stane na put. Sale, hvala ti, detaljnije će o ovome naši gledalci moći da gledaju kroz naše informativne emisije, a evo, znate da je juče se dogodila saobraćena nezgoda na neobeleženom pružnom prelazu iza Nisove pumpe preko puta Stop Shopa. 17-godišnja devojka na koju je naleteo voz na otvorenoj pruzi u Niškom naselju Trošarina i dalje u veoma teškom stanju. Lekari se bore za njen život, rekli su danas u Niškom kliničkom centru. Evo šta se juče zapravo desilo tamo.
Do nesreće je došlo na neobeleženom pružnom prelazu iza Nisove pumpe na bulevaru Svetog cara Konstantina, kada je devojku udario voz koji se kretao ka Dimitrovgradu. Kako je Belamiju potvrđeno u policijskoj upravi Niš, nesreća je prijavljena u 11:30. Hitna pomoć je povređenu žensku osobu prevezla u urgentni centar radi daljeg zbrinjavanja. Kako su naveli u upravi kliničkog centra, pacijentkinja je primljena na odeljenje reanimacije sa višestrukim povredama glave i svih ekstremiteta, intubirana je, ali je neposredno životno ugrožena. Prema nezvaničnim informacijama u pitanju je 18-godišnja devojka, a prema rečima očevidaca postoji sumnja da devojka nije čula kompoziciju koja joj se približavala jer su na mestu nesreće pronađene slušalice. Sedam, 13 sati 54 minuta, imamo i neke nezvanične informacije, ali ja ih sada ne bih iznosila, sačekat ćemo zvanično saopštenje. U svakom slučaju jedno veliko upozorenje, jedan veliki apel svim učesnicima u saobraćaju, bilo da su pešaci, bilo da su vozači, dakle ništa što može da skretne pažnju, da vas omete, da budete maksimalno skoncentrisani kao učesnik u saobraćaju, ne smete imati kod sebe. Nije prvi put da se dešava ovako nešto i svedoci smo da su i ranije se dešavale saobraćajne nezgode upravo na pružnim prelazima, na prugama i evo, nažalost, na vest koja je upravo objavljena da je tinejdžerka koja je juče udario vozu u niškom naselju Trošarina danas podlegla povredama, uprkos velikim naporima lekara da spasu ovaj mladi život. Pacijentkinja je preminula zbog težine povrede koje je zadobila u saobraćajnoj nesreći. Saopšteno je iz Niškog kliničkog centra. Nažalost, opet kažemo, ovo je samo negde upozorenje, još jednom, i to veoma bitno i veoma važno, naravno istraga će utvrditi svoje, jedan mladi život je, nažalost, nepovratno otišao, ali nikad i ništa nemojte dozvoliti da vam bilo šta skrene punu pažnju i koncentraciju kada ste učesnici u saobraćaju, jer tragične stvari se ne dešavaju samo tamo nekom. Nažalost, evo, upravo ovom vešću završavamo današnje izdanje emisije Sanom u 13. Detaljnije o svim temama koje smo danas spomenuli gledajte u našim informativnim emisijama. Prvo izdanje Slika dana je na programu u 15 sati 45 minuta. Mi se vidimo sutra, tačno u 13.